Gledate emisiju Preokret, imamo priliku evo ovde da pogledamo i udžbenik. Dakle, NTC sistem učenja, dr. Ranko Rajović napisao udžbenik, knjigu možemo reći koja je priznata od Ministarstva prosvete, ali tako, u Srbiji i praktikuje se već ovaj program u vrtićima i osnovnim školama. Da. Tu su i puzle koje idu u sto, to je ono o čemu želimo da kako pričamo. Kako to funkcioniše? Da, kako da. To funkcioniše, odnosno kako i šta i koje igre vratiti deci, kao što smo rekli, osim naravno ove rekreacije koje je za starije, deci treba vratiti. Znamo već da vi govorite lopte, učiti ih nekim... Ukratko ćemo samo da kažemo... Drugim starim igrama, da? Program smo koncipirali u tri faze. Prva faza je ovo što danas pričamo, razvoj mozga i sinapsi. Druga faza je razvoj asocijativnog razmišljanja. Evo ove pazove što su tu na stolu, to je znači kompletna druga faza programa. Dete neprimetno, igrajući se, prođe kroz drugu fazu programa, a treća faza programa, nemamo vremena da pričamo, to je funkcionalno razmišljanje, to je posebno, to je zapravo jedan od najvažnijih delova našeg obrazovanja koji mi nemamo. I naše deca na svim međunarodnim testovima pokazuju nažalim, da mi funkcionalno znanje nemamo. Znači, naše dete kada završi osnovnu školu ne može da poveže dve, tri činjenice i da kaže nešto što se očekuje. Tako da je Srbija po tome među posljednjima u Evropi, Evropa kasnije zađe. Pa tek tu vidimo koliki je problem. Ali smo dobri u igricama. Da ne idemo na drugu, treću fazu programa. Pričat ćemo sad, evo, ovo je priručnik za roditelje proizašao iz ovog programa. Šta je to što vi preporučujete? Na čemu roditelji da rade? Znači, važnost toga se vidi, evo, ja samo da kažem. Da možda odvuku decu od kompjutera, eto, da kažemo. Roditelji često pitaju zašto se ne sprovodi u vrtićima. Program je obavezan za vrtiće u Srbiji i za škole. Još u 10 država Evrope se sprovodi. Zato što smo sve koncipirali, pronašli smo neurofiziološko objašnjenje za svaki poremećaj. Evo ovako, dete malo, već sa recimo godine i po dve, sedi u fotelji, ljulja se ovako, udara glavom u naslonu fotelje. I mi smo taj pokret učili, ja sam učio iz medicini na psihijatriji, da dete kome fali neka toplina u kući, da često radi takve stvari. Ali uvek mi je bilo pitanje, pa zašto normalno, zdravo, pravo dete radi takve stvari? A danas dođemo do toga da ono što ne udara glavom u naslon, nego se dete odbija. Sa tim odbijanjem sve mišiće na telu kontroliše i razvije svoj mozak. A to dete koje tako radi, fali mu igra u prirodi, penjenje na drveće, penjenje na ogradu, sedi u svom stanu i on traži negde neku stimulaciju. Imamo pokret, pričali smo već često pričamo traži o tome, dete se rotira. Traži roditelje da budu sa njim i da idu malo napolje u šetnju. Naravno, dete se vrti oko sebe već sa godine po dana, ni tomu ne damo. Onda dete skače na svom krevetiću, prelazi brzo kod mame, tate na krevet čim može i tamo mu ne damo isto da skače. To su sve pokreti koji razvijaju mozak i sinapse, mi to detetu ne damo. I onda već starije dete, 3-4 godine, kome nismo dali takve stvari, pa još mu ne damo kliker, elastič, vijaču, pa jeste, to su najkorisnije igre. Oni ne znaju uopšte šta je to, da. Pa naša deca, nažalost, mi radimo sad u punu školu u Srbiji, nemaju više igru elastič. Negde su još zadržali, ali elastič je najkorisnija igra za devojčice. Pa jeste, održavanje ravnoteže, koordinacija pokreta, u određenom ritmu da se kreće, zatim klikeri. Vi nemate više klikere u parkovima. Da, da, da. Nemate više da vidite klikere, razvijaju čak ne samo grafomotoričke, nego i matematičke sposobnosti. Pa sve manje i deca u parkovima. Ja bih volila samo još da čujemo, pre nego što pogledamo sledeći prilog, sve više vršnjačkog nasilja. I to je ono što je zaista gorući problem, čini mi se, po osnovnim školama i naravno srednjim školama i dalje. Šta imate da kažete eto, na tu temu, koliko je to prisutno i kako i šta na kraju emisije ćemo eto čuti neke prevencije, uopšte preventivne mere, ali do čega sve može da dovede u stvari to vršnjačko nasilje i kako zaista i deca nekako ulaze u taj svet i na neki način prelaze dozvoljene granice? Pa ja sam u mojim radovima neka cela poglavlja posvetio vršnjačkom nasilju, ali zahvaljujući internetu. Spomenuo sam malo pre da su deca, već mala deca, veliki tehnomani. Ja sam sretao decu koja sa mobilnim telefonima, znači deca od 7. godine kad idu u školu mogu da slikaju, sve preko Bluetootha prebacuju slike na internet, preko računara na internet i tako dalje. I deca su jednostavno počela to iz neke svoje igre, male zlobe, da zloupotrebljavaju. Tako što, naravno, ako u drugom osnovne imaju nalog na Facebooku, rado će slikati svog vršnjaka u bilo koje lošoj, sramotnoj pozi i stavit će sliku u nebi, mi se posle svi smejali. I tako dolazimo da se cijela škola smeje nekom dečaku, devojčici. Pre otprilike godinu dana, to je prošlo proleće, bio slučaj kod nas da je devojčica morala da promeni osnovnu školu, jer je bilo toliko sramota slika koje su izašle na Facebooku.
To su njeni vršnjaci nju uradili. E sad dalje dolazimo do onih stvari kada, ne znam, imali takođe smo bili svedoci da deca slikaju kako se tuku nastavnici, da deca namerno slikaju tuku drugu decu i da ih fotografišu kako bi ih ponizili. To vršnjačko nasilje u kombinaciji sa ovom tehnologijom danas donosi neke mnogo veće razmere nego što je to pre bilo. Znači, ranije su se deca potukla u razredu, u školi, u hodniku i završili priču. Da, da, da. Kako je ko prošao nije bitno, ali danas prolaze na globalne mreže tako. Da. Stigli smo i do vršnjačkog nasilja, koje je sve, dakle, veći problem i sada ćemo pogledati kratak film iz Poljske o ovom problemu. Preporučujemo da ga pažljivo propratite i da nakon ove emisije ozbiljno popričate sa svojom decom na ovu temu. Każdego dnia wiele młodych osób pada ofiarą cyberprzemocy. Na pozór niewinny żart z użyciem telefonu komórkowego lub internetu może doprowadzić do prawdziwego dramatu. Zrobili mi komórką film na WF-ie, jak się przebierałam. Wysłali go po całej klasie. Potem ktoś rzucił go do internetu. Od razu zaczęłam dostawać głupie i wulgarne SMS-y. Głupio mi nawet powtarzać. Miałam wrażenie, że cała szkoła się ze mnie śmieje. Ej, weź idź stąd, co? No proszę cię, nie rozumiesz? Urządzenia multimedialne mają wiele dobrych zastosowań, ale niewłaściwie używane mogą stać się niebezpiecznym narzędziem. Bardzo się wstydziłam. Byłam załamana. Nie chciałam pogadywać się w szkole. Przestałam wychodzić z domu. Myślałam o najgorszym. Czy w twojej szkole dochodzi do podobnych sytuacji? Byłeś świadkiem lub ofiarą cyberprzemocy? To miał być tylko żart, no. Ja i moi koledzy nie wiedzieliśmy, że tak bardzo ją skrzywdzimy. Teraz każdy w szkole ma telefon z aparatem, z kamerą. Kręci filmy, robi zdjęcia. Teraz my mamy problem. Chciałbym to jakoś odkręcić. Wiedziałam, że chłopak nagrali ten film. Ale nikt nie przypuszczał, że tak się potoczy. Myślałam, że to nic takiego. Po prostu żart. Dopiero jak Dominika przestała przychodzić do szkoły i zobaczyłem w necie komentarze na jej temat, zrozumiałem, jaką krzywdę jej wyrządzono. Jesteś ofiarą lub świadkiem cyberprzemocy? Nie bój się działać. Poproś o pomoc zaufaną osobę dorosłą lub skontaktuj się z helpline.org.pl albo zadzwoń 0800 100 100. Pamiętaj, nie jesteś sam.